Mitrovački poljoprivrednici jutro su poranili da predaju zahteve za naknadu štete posle superćelijske oluje koja je leto zahvatila Srem. Visina finansijske pomoći ostvaruje se u iznosu od 37.000 dinara po podnetom zahtevu, a sredstva se odobravaju po redosledu podnošenja zahteva za ostvarivanje prava na finansijsku pomoć. Pa lepo, koji svakom, bit će dobro što dobijemo, a drugo, šteta je bila 65-70%, kako gde ja. Pretrpili smo štetu na suncokretu, 100%. Sada radim, ako nemamo bolje sadu. Mnogo će mi značiti. I hvala im, šta da kažem. Kako ste štetu pretrpeli? Pa nevreme, ono led, kuru su popadali to sve. Tako da smo dobar deo nismo mogli iskoristiti. Svi mitrovački poljoprivredni proizvođači zahtev za procenu poljske štete prouzrokovane olujnim nevremenom 19. jula uz određene uslove mogu podneti Gradskoj upravi za poljoprivredu. Sredstva za dodelu finansijske pomoći obezbeđena su odlukom o budžetu grada za 2023. godinu u okviru pozicije jednokratna pomoć u iznosu od 34 miliona dinara. Svi oni poljoprivredni proizvođači koji su prijavili štetu gde je komisija izašla, napravila zapisnik i konstatovala da je šteta postojala, imaju pravo za finansijsku pomoć. Sredstva za tu pomoć obezbedilo je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije, dodelilo lokalnim samoupravama koje su prijavile štetu i naložilo da se ta pomoć distribuira našim poljoprivrednim proizvođačima koji su imali štetu. U pitanju je 37.000 dinara po svakom podnetom zahtevu, i oni će biti u narednom periodu putem javnog poziva razdeljeni našim poljoprivrednim proizvođačima. Ozbiljnu štetu od nevremena pretrpeli su i rumski poljoprivrednici. Iz lokalnog budžeta je izdvojeno 15 miliona dinara za sanaciju štete, kako na objektima, tako i u poljoprivredi, i u toku je obrada pristiglih zahteva rumskih paora. Za razliku od mitrovačkih i rumskih poljoprivrednika, paori u Šidu za sada nemaju informaciju da li će i kada moći da očekuju pomoć. Da podsjetimo, odmah posle superćelijske oluje u Šidu su izašli sa informacijom da su gubici u poljoprivredi ogromni, u milionima evra. Tada su pozvani poljoprivrednici da štetu od nevremena prijave Komisiji lokalne samouprave. Od tada su prošla skoro 4 meseca, a informacije o pomoći još uvek nema. Mi smo danas kontaktirali nadležne u opštini Šid u nameri da dobijemo informaciju o datumu, ali na poslati mail do naznačenog roka nismo dobili odgovor. Nastavit ćemo da se bavimo ovom temom.